Oleksandru Kataju mislim da nema potrebe da pričam o njegove karijeri, pošto je i uža i šira javnost dobro upoznata sa tim. Aleksandar Kataj, vezni igrač od koga mi mnogo očekujemo i nadamo se da će nam pružiti najlepše stvari i jedno zadovoljstvo ove godine ovde kod nas. I nadamo se i dalje saradnji, pošto je na jednogodišnjoj pozajmici do 30. maja i tada ćemo se izjasniti o daljoj saradnji, to jest od otkupa ugovora. Pa stvarno ne znam šta bih rekao. Čast i zadovoljstvo mi je doći u Zvezdu, da igram na Marakani pred toliko publike, pred toliko ljudi. Stvarno mi je čast i da probamo sa novim drugarima da odbranimo titulu, pa sad vidjet ćemo. To se sećam da sam došao naravno tu na Marakanu da potpišem i i taj prvi pogled tamo gde su kancelarije klubske odatle, stvarno ono neverovatan, jeste da je prazan stadion, ali stvarno onako pogled fenomenalan. Još naravno kad dođu tu navijači, to je onda još mnogo, mnogo bolje. Zadovoljstvo mi je da smo danas predstavili Kataja. Kataj je igrač koji je ostavio lep utisak u Crvenoj zvezdi. Odigrao je izvanredno u tom, rekao bih, prvom mandatu. Prirastao za srce svih navijača Crvene zvezde. Čim smo čuli da je slobodan, da raskida ugovor sa Los Angeles Galaxijem, čuli smo se i dogovor smo postigli veoma brzo. Niti je on mnogo razmišljao, niti smo mi mnogo razmišljali i zadovoljan sam da ćemo u narednom periodu gledati u crvenom belom dresu jednog zaista dobrog igrača. Stvarno je zadovoljstvo biti opet kući, mogu slobodno tako da kažem. I naravno da sam presrećen i mislim da možemo da opet napravimo jednu dobru godinu kao što je bila druga godina kada sam bio. U fudbalu se sve dešava, preko noći se dešava sve, tako da imali smo igrača koji su napravili jako puno utakmica u Crvenoj zvezdi, opet smo imali igrača koji su napravili jako malo utakmica, pa otišli negde preko. Ja sam posle dve sezone otišao iz Crvene zvezde, ali na sreću vratio sam se, tako da generalno u fudbalu nikad ne znaš šta može da te očekuje. Sada kad sam se drugi put vraćao u Crvenu zvezdu, opet je pre toga se desilo i dve Lige šampiona i Liga Evrope i stvarno fenomenalni rezultati. Tako da malo je teže bilo ovaj drugi put da se opravdaju sva ta očekivanja. Bilo je stvarno, prema što sam došao, mnogo tih velikih utakmica i taj Liverpool naravno ovde na Marakani, tako da sve to nekako, da kažemo, dosta zavisi od navijača, od publike. Kako nas publika ponese, koliko nas navijači bodre, tako su odvijaju utakmice. Stvarno je bilo fenomenalno kao navijač Crvene zvezde gledati Zvezdu Ligi šampiona. Dugo godina Zvezda nije igrala, tako da je stvarno bilo fenomenalno to gledati i pratiti. Ja sam za sada samo u Ligi Evrope, nadam se da ću biti u Ligi šampiona, tako da vidjet ćemo kako će da bude. Dobro večer i veliki pozdrav sa stadiona Rajko Mitić. Još uvek nam je u svežem sećanju finale Kupa koje je odigrano 26. maja, evo samo nekih meseci po dana kasnije. Vreme je za početak nove sezone. Nove sezone u kojoj su ambicije Crvene zvezde iste, ako ne i veće, naravno, svi domaći trofeji, prvenstvo i Kup, i što je moguće duže zadržati se u Evropi. Stvarno je fenomenalno da se to sve namesti, da bude prva utakmica u sezoni, da to bude na otvaranju, taj moj jubilej i pogodak na početku utakmice, sve se namestilo da još više ulepša taj događaj. Kataj za prvi gol u sezoni i vodi Zvezda 1-0. Kako je završena prethodna sa dva pogotka u finalu Kupa Aleksandra Kataja, tako počinje i nova. Vodi Zvezda 1-0 već u trećem minutu.
da se zahvalim Delijama na podršci. Stvarno, eto, i to isto nisam nikada očekivao da će baš Delije moje ime da skandiraju, ali eto, i to se isto desilo. Ne znam, uvek se nešto tu da kažemo, što je najsvežije i ta braga mi je nekako ostala, iako je rezultat bio 1-1, ali opet dovoljan da za prolaza grupe za to prvo mesto, mislim da ta utakmica mi je onako nekako najviše usećena. Najteže je bila prva ta godina, sigurno, i rezultati su izostali, i tu je nekako bilo onako, nisam mogao da zamislim posle te prve godine kako sam počeo u Crvenoj zvezdi, niti sam postizao toliko golova da će se onda sve odjednom okrenuti, da ću napraviti i ovoliko utakmica i golovi i asistencije i fenomenalni rezultati u ligi, dupla kruna, Evropa, tako da stvarno osjećaj super. Sad je mnogo lepše. Tad je bilo isto, je bilo lepo pridružiti se, doći u Crvenu zvezdu, ali tada opet kažem, izostali su rezultati sada. Kad imamo rezultate, sve to onako mnogo je lepše, upotpunjenije je mnogo to sve. Pa mislim da svi mi sa godinama se nekako menjamo, iskusniji smo i to se vidi u igri, to se vidi u, kako kažem, i u ponašanju i van terena. Tad sam došao kao neki, ajde da kažemo, kao klinac, sad sam tu jedan od parih u Crvenoj zvezdi, tako da, opet da ne pričam o sebi, ali sigurno sam se dosta promenio. Opet se vratimo tu bragu, taj penal za prolaz. Raša Pankov. Poznali smo se od ranije, on iz Novog Sada je igrao u Vojvodini i ja sam, tako da se i od tad znamo, i kad sam došao ovde, od prve utakmice sam, to jest od povratka u Crvenu zvezdu sam sa njima u karantinu. Ne, nemam stvarno nikakve rituale, sve nekako radim spontano, spremam se najnormalnije za grevanje, sve, nemam ništa da... Nešto što radim pred svaku utakmicu da bi izdvojio. Hiljadu i 200 nek bude. Definitivno trčanje je najteže bez lopte, ono suvo. Mislim da to jako mali broj igrača voli. Ovo je najlepši deo igre, naravno, na dva gola. Pa nisam, opet kažem, ta prva godina uopšte nije bila, da kažemo, lepa za pamćenje toliko, tako da nisam sigurno mogao da očekujem da će da me navijači toliko zavoleti, stvarno sam srećan zbog toga. Pa to je non stop neko slikanje, potpisivanje, tako da navikao sam sad već na to. Pa ne sve isečke iz novina, ima sigurno nešto što su mama i tata sačuvali kući. Naravno, iz svake sezone bar po jedan dres ostavim kući. Hvala Bogu, dobijam sa 100-150 utakmica, već dobijam uramljen, tako da imam već kući. Svi ti neki trofeji za najboljeg strelca, za ovaj sad posljednji sam dobio, to sve stoji kući, naravno, to sve čuvam. Po roditelji uvijek sam imao njihovu podršku, maksimalnu. Poštovali su svaku moju odluku, da li da treba da potpišem za neki klub, ne sve sam ja sam donosio. Oni su... Mislili su da su to najbolje odluke koje ću ja da donesem sam. Nikad nisam od njih imao neki pritisak
u smislu da li treba potpišem, da li ne treba da se vratim u Srbiju, ne, ovaj, oni su rekli šta ti misliš da najbolje tako radi, tako da ovaj, mislim da na kraju sve dobro ispalo. Stvarno mislim da su ovaj, stvarno neverovatne brojke. Ovaj. I ovaj, stvarno sam ponosan ovaj, na tu prošlu sezonu, ali najbitnije da smo mi osvojili duplu krunu, da smo to krunisali. Mislim da, bez obzira na broj postignutih golova, ovaj, da nismo ovaj, osvojili ovaj, titulu, ne bi sigurno bilo to toliko lepo. Nije ovaj. Ja imam se razumemo i bez ovaj, bez komunikacije, mislim smo to pokazali na terenu. Tako da gledao sam od njega pa. Ona proslava na vodi definitivno. Mirko Ivanić, šalim se. Ne znam, kome se zahvalio. Zahvalio bi se svim naravno navijačima, ovaj, svima tu Crnoj zvezdi. Se zahvaljujem kao da se opraštam. Ovaj, kad bude bilo vreme, zahvaljivaću se.